Замислите сцену, susret dva човека na ulici, jedan je iz Srbije, drugi iz Rusije. Naš човек širom raširenih ruku sa širokim usmehom kođi otkriva sve zube, kreće u srdačan zagrljaj i naravno onaj naš tradicionalni neizbežni poljubac, jedan, dva, tri puta. Sa druge strane, Rus stoji blago zbunđen, možda čak i blago ustuknuvši, pružajući čvrstu, ali hladnu ruku za formalan pozdrav, šokiran tom iznenadnom erupcijom balkanske fizičke bliskosti, upravo u tom jednom jednostavnom trenutku mimo ilaženja telesnih granica križe se cela istina o našem odnosu. Znaš li zašto Rusi kada dođu ovde dožive potpuni kulturni šok? Mi ih dočekujemo kao najrođenije, verujući da smo potpuno isti, da delimo istu dušu, iste navike i isti pogled na svet. Ali istina je sasvim drugačija. Podaci pokazuju, a i svakodnevno iskustvo potvrđuje da su naše svakodnevne navike, naš društveni kod i naša kultura življenja toliko različiti da se često pitamo kako smo uopšte dobili taj status jedinih pravih bratše. Ustanite do kraja ovog razmatranđa, jer ono što ćemo da nas otkriti o tome kako nas oni zaista vide u potpunosti će srušiti mitove u kuđe ste verovali decenijama. Ovo nije priča o državama, ovo je priča o ljudima, o tebi, o meni, o nama Srbima i o njima Rusima. Zašto je ovo uopšte važno za tebe, човека koji je prošao kroz sve mene ovog društva u последних pola veka? Zato što mi kao narod imamo tu neverovatnu potrebu da se ugledamo u čima drugih, a posebno u očima njih, коđe smatramo najbližima. Mi stalno gledamo ka tom velikom istoku, tražeći potvrdu naše vrednosti, naše tradicije i našeg identiteta. Ali retko se zapitamo šta taj istok vidi kada pogleda u nas. Danas ćemo разговаряте изключиво о друштво, о менталитето, о кафани породици и ономе що чини наш кръвоток. Упоредимо Сърбию и Русию кроз призму свакодневnog живота и видечете да резултати буквално шокирaju. Съзнат шете защо нам се понекад диве, zašto nas često ne razumeju i zašto Senđihov mito nama rasprši čim kroče na beogradski asfalt ili uđu u neku našu kafanu. Rusija veruje da je Srbija jedna velika sunčana oaza gde žive ljudi koji nikada ne skidaju osmeh sa lica, коđi stalno pevaju i коđi su suštinski identični njima, samo sa malo više sunca i manđe snega. Taj stereotip je toliko duboko ukorenđen u njihovom društvu da po primoobri se bajke, oni idealizuju Srbe kao naciju kuđa uvek ume da se raduje životu bez obzira na okolnosti. Za prosečnog Rusa mi smo temperamentni deo njihovog sopstvenog bića. Oni dolaze sa predrasudom da mi svi savršeno razumemo i govorimo ruski jezik samo zato što delimo ćirilicu i slovenske korene. Veruju da su naše vrednosti preslikane njihove. Međutim, taj stereotip je mit, jer kada se suoče sa realnošću našeg društva nastaje prava sociološka vrtoglavica. Njihova slika o nama građena je kroz deceniže romantizovanih priča, kroz filmove, muziku i sećanđa starijih generacija, ali onaj trenutak kada se susretnu sa pravim živim balkanskim mentalitetom, sve te iluzije padaju u vodu pred snagam naše stvarnosti. Istina je da je razlika ogromna počevši od samog temperamenta. Ruski mentalitet je kovan u dugim, nemilosrdnim zimama u prostranstvima gde je preživljavanje zahtevalo disciplinu, uzdržanost i opreznost prema nepoznatom. Oni su na prvi pogled zatvoreni, njihova emocija se ne prosipa po ulici, oni je čuvaju za najuži krug pouzdanih ljudi. A onda dođu ovde. Srbija ima tu neverovatnu vulkansku emotivnost koja se preliva na svakom koraku. Mi govorimo glasno, mi mašemo rukama, mi se smežemo iz stomaka i plačemo iz duše. И то све явно, без стида. Ми странца после 5 минута разговора зовемо у кучу, нудимо ga ракиđom i pričamo mu o svojim najdubljim porodičnim problemima. Rusi stoje pred tom našom otvorenošću potpuno fascinirani, ali i uplašeni
Nđima taj nedostatak privatnih granica deluje divlje, неприпитомлено, али истовременно и невероятно привлачно. Они завиде той нашої слободи да будемо то, що jesmo u svakom trenutku, bez one njihove urođene stege i društvene kontrole, koja im ne dozvoljava da se opusте dok ne prođe dug period upoznavanja. Kada govorimo o kulturi svakodnevice, razlika postaje još drastičnija, a najbolji primer za to je naš odnos prema hrani i ugostiteljstvu. Srpska kafana nije samo mesto gde se jede i pije, to je naša najvažnija društvena institucija, naš parlament, naša ordinacija i naša crkva. За Руса поям изласка и дружения, vezan je za njihovo čuveno zastolje, okupljanje oko stola, najčešće u skučenim kuhinđama njihovih stanova, gde se uz vodku i kisele krastavce vode dugi melanholični filozofski razgovori duboko u note SEH. To je intimno, zatvoreno iskustvo, a onda uđu u srpsku kafanu, dim, buka, muzika kuđa udara pravo u srce, ljudi koji se penđu na stolove, razbijanje čaša u trenutku emotivnog transa, nepoznati ljudi koji se grle i заедно певаю, нима е taj кафански феномен, taj колективни балкански катарзични моменат potpuno неразумлив севернячком уму. Они не схватaju kako mi možemo da budemo toliko javno ranđivi i toliko kolektivno euforični. Srbija ima kafanu kao lek za dušu, dok Rusija ima kuhinđu kao ispovedalnicu. To su dva potpuno različita sveta slovenske duše. Разлика се наставля и на Танжиру. Руски туристи и они кои се овде доселе доживljavaju прави шок kada vide нашу храну. Српска кухинджа е директна, тежка, базирана на огромним количинама меса. Чевапи, плескавице, прасече и джагнджече, печенже, светонджима дело е превише масно, превише зачинjeno, превише агресивно за njihov stomak naviknut na supe, boršč, helždu i blaže ukuse, ali ono što ih još više šokira jeste naše gostoprimstvo. Naš domaćin ne pita da li si gladan, on te jednostavno hrani. U našoj kulturi prazan Танжир госта je lična uvreda za domaćina. Mi nudimo, mi insistiramo, mi bukvalno teramo ljude da jedu do podsanđa jer je kroz hranu izražavamo ljubav i poštovanđe. Oni su navikli na drugačiju vrstu учтивости, gde se gost ponudi jednom ili dva put i gde se poštuje njegovo ne. Ovde не могу više значи само направи ми малу паузу през следечек парчета печенja. То наше агресивно гостопримство njih istovremeno избунджує и одушевлява, jer shvataju koliko topline stoji iza tog insistiraња. Posebna priča je naš odnos prema porodici, gde se mitos ličnosti potpuno razbija. Srbija ima nešto što sociolozi nazivaju kultom deteta. U našem društvu dete je božanstvo oko kojeg se vrti ceo kosmos. Naša deca su glasna, slobodna, često i razmažena, trče пормае по Туранима вичу на саза, да, на явни местима и редко куче их због тога още упоменути jer деца su to. Бабе и деде su tu da služe unucima do kraja svog života. Ruski model vaspitanja je neuporedivo stroži. Kod njih se zna red. Disciplina se поштуе od малих много деца у явности моражу biti mirna i tiha. Kada vide kako se naši roditelji obhode prema deci, koliko im slobode i pažnje daju, Rusi često ostaju bez teksta. Sa druge strane, oni izuzetno poštuju tu našu snažnu porodičnu povezanost, taj naš meki patrižarhat u kojem se iako formalno muškarac vodi kao glava kuće, vrlo dobro zna da majka i žena drže sva 4 stuba tog doma. Oni poštuju našu tradiciju krsne slave, taj jedinstveni običaj gde se porodica okuplja oko zaštitnika doma, čuvajući svoje korene i identitet vekovima. Zadivljeni su time kako smo uspeli da sačuvamo tu intimnu porodičnu religiju u svakodnevnom životu. Nešto što je kod njih usled istorijskih okolnosti uveli
velikoj meri izgubljeno ili svedeno samo na crkvene obrede, ali da bismo razumeli zašto oni nas gledaju sa toliko poštovanja, moramo se vratiti nekoliko deceniđa unazad u vreme Jugoslavije. Za vreme Tita, dok su oni živeli iza gvozdene zavese u sistemu gde je vladala nestašica osnovnih životnih namirnica, Jugoslavija je za prosečnog građanina Sovjetskog saveza bila Zapad, bila je Amerika, starije generacije Rusa, upravo vaši vršnjaci i dan danas Srbiju posmatraju kroz tu nostalgičnu prizmu jugoslovenskog standarda. Oni se sećaju jugoslovenske obučevnih čuvenih čizama i cipela kođe su bile simbol prestiža u Moskvi i Ленđинgradu. Sećaju se jugoslovenskog nameštaža, regala kođi su krasili njihove stanove kao dokaz visokog društvenog statusa, bratstvo i jedinstvo pasoš sa kođim se putovao svuda. Sve je to u njihovim очима stvaralo sliku u nama kao u superiornim, slobodnim Slovenima koji su uspeli da spoje najbolje od istoka i zapada. Spomenite im Radmilu Karakladžić ili Đorđe Mržanovića, бекам сама и видео факави така да деда тата също час как та така теди kada kako bo ko ime misli doći samo nostalgije. Zato они и danas kada dođu u Srbiju podsvjesno traže te ostatke tog zlatnog doba, tu slobоду i kvalitet života kojima su nikada toliko zavidjeli. Muzika je još jedno polje gde se naše duše potpuno mimo ilaze, jako važe za izrazito muzikalne nacije. Ruska tradicionalna i popularna kafanska muzika, njihov šanson, duboko je ukorenjena u melanholiji, u poeziji ulice, često povezana sa teškim sudbinama, zatvorima, nepreglednim stepama i nekom tihom tugom kođa kida srce na jedan veoma suptilan način. To je muzika koja se sluša sa zatvorenim očima i suzom u uglu oka. A onda čužu naš turbofolk, čužu naše trubače. Za Rusa srpska muzika je agresivan, nakarisan napad na čula. To je адреналинска инекция koja ne pita za dozvolu. Naš ritam je južnjački, on tera telo na pokret, on je glasan, direktan, često sirov i nepretenciozan, ali neverovatno živ. Oni su šokirani tom energijom. Nđima, taj balkanski muzički miks gde se prepliču оригентални трилери sa modernim bitovima i vizantijskim nasleđem, deluje potpuno egzotično. Ne razumeju ga uvek, često im je previše bučan, ali ne mogu da poreknu silinu života koja iz njega izbiža. Postoji još jedan stereotip koji se često vezuje za nas, a to je mit o lenđim Balkancima. Kada dođu ovde i vide pune kafiće u sredu u podne, kada vide ljude kako sede i pižu jednu kafu 3 sata usred radnog vremena, oni su potpuno zbunđeni. Kada ovi ljudi rade pitaka, pite spita stara je Mariju, серийна се за них навикнути на строги радни рутини и сурови капитализъм великих градовата, наша култура изпижання кафе и водженджа других разговора у пола бела дана делуе као върху нац неотговорности уни верую да смо ми лежерни до границе ленджости. Međutim, taj stereotip se ruši u Paramparčat kada upoznaju pravu Srbiju. Kada odu u naša sela i vide srpskog domaćina kako ore zemlju, kako radi u šljiviku od svitanja do sumraka, kada vide naše ljude kako rade po 2 posla da bi prehranili tu istu decu kođu toliko vole, oni tada shvataju da naša ležernost u kafićima nije znak lenjosti, već naš način da preživimo stres, naš društveni ventil, mi ne pižemo kafu, mi vodimo terapiju. I kada shvate tu našu životnu otpornost, no tu našu sposobnost da radimo krvnički kada treba, ali i da se upustimo kao da sutra ne pustuži, njihovu zbunđenost prerasta u duboko poštovanje. Kako se sve ovo ispoljava u njihovim reakcijama? Kada se suoče sa ovim kulturnim činjenicama, njihova prva reakcija je često šok, zatim sledi neverica, a na kraju prihvatanje uz blago divljenje. Oni zavide našoj sposobnosti da sačuvamo zajednicu. U njihovim ogromnim gradovima ljudi su otuđeni, komšije se često ne poznaju. Ovde u Srbiji komšija je često važnije od rođaka. Ako ti nešto zafali, kucaš na vrata pored svojih. Ta vrsta mikrodruštvene solidarnosti je nešto što njih duboko dira.
jer ich подсецха на нещо, що su oni davno izgubili u tranziciji i jurišu za преживляванjem. Oni nas poštuju jer vide da se uprkos svim pritiscima globalizacije mi i dalje grčevito držimo svojih običaja. Vide da mladi u Srbiji znaju svoje народne песме, да играю коло на сватбама, да поштую славу. За них чижа е култура често на ударо бързих промена, та наша културна твърдоглавост представля истински феномен. Šta sve ovo znači za tebe, za nas, za svakog Srbina koji ovo sluša? Zašto je važno da razumemo ovu razliku? Znači da moramo da prestanemo da patimo od kompleksa niže vrednosti ili lažne pripadnosti nečemu što nismo. Mi nismo mali Rusi, niti smo njihova bleda kopижа на Балкану. Наша култура е единствена изкована на разкръсници светова, где su се сударали Византижа, Отоманско царство и Средня Европа. Наш менталитет е производ наше, а не njihove istorije. To što nas oni vide kao drugačije, ne znači da nas manđe poštuju. Naprotiv, poštuju nas baš zato što imamo собствено кичмо, собствени идентитет, koji се не повия лако. Treba da budemo ponosni na naš temperament, na našu kafanu, na našu sposobnost da se смежемо гласно и да волимо snažno. Упоредимо наше животе и схватимо да немамо разлога да се стидимо своje балканске природе. Наша топлина е наш най-вечи дружствени капитал, наша породична окуплянджа su наш щит от лудила модерnog доба. Kada oni dođu ovde i budu šokirani našim trostrukim poljubcem, mi ne treba da se menđamo, mi treba da ih naučimo kako se to radi iskreno iz srca. Na kraju šta možemo da zaključimo iz ovog kulturološkog ogledala? Podaci pokazuju da bliskost nije u istom jeziku ili istoj veri, već u sposobnosti da razumemo i prihvatimo razlike. Rusija misli i veruje u jedan mit u nama, ali kada upoznaju stvarnu Srbiju sa svim njenim manama, bukom, масном, храном и прегласном музиком уния ни отбацую, уния заволя на jedan potpuno nov, dublji način. Razlika je ogromna, ali upravo u toj razlici leži lepota našeg odnosa. Mi im pružamo ono što njima ni dastaje. Sunce u duši, kada su slovu budu bodu emocije, budu i toplinu ljudskog dodira. Oni nama pružaju osjećaj da nismo sami u ovom velikom hladnom svijetu. Zapamtite ovo sljedeći put kada budete razgovarali sa nekim strancem ili kada budete gledali u svoj собствени живот ovde na Balkanu. Mi imamo nešto dragoceno, nešto što se ne može kupiti niti veštački stvoriti. Imamo životnu iskru kođoj se drugi dive. Šta vi mislite o ovome? Каква su vaša iskustva u susretu sa njihovim mentalitetom? Dali ste primetili ove razlike o kojima smo danas govorili? Napišite šta mislite u komentarima, podelite svoje priče, jer upravo kroz razgovor gradimo pravu sliku o nama samima.